prašina se podigla i pre nego što su na Makiško polje stigli bageri. A kada su stigli, digli su novu prašinu. Pa se jasno ne vidi da li zaista počinje izgradnja pola veka čekanog metroa ili je nasipanje terena na Makišu tek novo bacanje prašine u oči. A na prašinu smo navikli, bacaju nam je u oči pred svake beogradske izbore. Dele nam karte za neizgrađeni metro, crtaju trase, pomeraju rokove. Koje rokove su iznova postavili, kakve su trase iscrtali, kako su opravdali gradnju na vodoizvorištu i koliko će nas sve zajedno koštati, pokušat ćemo da razumemo u narednih sat vremena. Za N1 večeras govore dvojica akademika profesora saobraćaja. U studiju je profesor Dušan Teodorović, a u Filadelfiji je profesor u penziji Univerziteta Pensilvanije Vukan Vučić. Hvala vam obojici što govorite večeras za N1. Predlažem da pre nego što počnemo razgovor vidimo kratku priču o dugom čekanju beogradskog metroa. Kako je sve počelo pre više od pola veka, a kako juče u Makišu u priči Maje Nikolić. Jedini voz koji u Beogradu ide ispod zemlje, a nije metro. Od 1950. kada se metro zvanično prvi put pominje u generalnom urbanističkom planu Beograda, do danas nijedna vlast nije uspela da ga izgradi. Najdalje se stiglo 70. godina prošlog veka. 1973. formiran je sektor za metro. Za rukovodioca tog sektora izabran je Branislav Jovin, arhitekta po čijim projektima su napravljeni Mostarska petlja i autoput kroz Beograd. Tada je Branko Pešić obećao da će Beograd dobiti železničku stanicu i metro. Železnička stanica je stanica Prokop. Danas je tačno 50 godina, 11 meseci i 18 dana od kako je ovo obećanje dato. Uporedo sa izradom studije 70. godina prošlog veka počela je izgradnja Beogradskog železničkog čvora. Prokopani su tuneli Vračar i Dedinje, izgrađena je podzemna stanica Vukov spomenik. Kao najvažnija stanica i mesto gde će se, kako se verovalo, u narednih 10 godina gradska železnica sastati s metroom. Trebalo je da prođe skoro 51 godina da u Beogradu počne da se gradi metro. Molim za trenutak pažnje. Poštovani građani Srbije, potpisivanjem današnjeg ugovora sa kineskom kompanijom Power China formalno, zvanično počinjemo sa izgradnjom prve linije metroa u Beogradu. Veliki Viktor Igo je rekao da snovi stvaraju budućnost. Slavni Viktor Igo rekao je snovi stvaraju budućnost. I ovo je dokaz kako mogu da se ostvare snovi koji traju 51 godinu. Radit ćemo za svog života više nego mnogi koji su pričali i nisu radili ništa. Počećemo i završit ćemo metro. Malo li je? Malo li je? Beograd konačno dobija metro. Sreća na metro! ...22. novembra ove godine na Makiškom polju vidjet ćete veliki broj radnika, vidjet ćete veliki broj mašina. Dakle, krećemo sa ostvarenjem sna koje su generacije pre nas sanjale. 22. novembar 2021. godina. Istorijski dan za Srbiju. Posle tačno 50 godina, 11 meseci i 18 dana otkad je prvi put obećan, u Srbiji počinje da se gradi metro. Neka u istoriju uđe i to da se na današnji dan na ovom mestu nije pojavio ni jedan gradski, niti državni funkcioner. Slučajno nisam bio planiran, za mene je ovaj događaj planiran i dobili ste najavu samo za ovaj događaj. Da neko ne pomisli da sam se uplašio tih velikana. Ovo sve ovde što se radi zapravo je fejk, oni fingiraju ovde neke radove, neće ovi početi da rade ozbiljno ovde ništa. Ovo se rešava masovnim protestima na ulici i na izborima. Samo da budemo pametni i da se dogovorimo, ako ćemo oko nečega se dogovaramo, to je oko vode. Šta je bio smisao što stanete ispred mašina? Da zaustavite radnika
da radi svoj posao 3 sata, da se čovjek smrzava u toj mašini, zato što ste vi zgubidani. Mislim da su ljudi koji se zaista svim srcem bore za javni interes, to radi iz nužde, jasno mi je da on to ne razume. Ako su oni zgubidani, svaka mu čast, ali ja mislim da će ti zgubidani da konačno da nekako isteraju tvora sa dvora. Da, evo videli smo kako je sve juče izgledalo na Makišu. Profesore, da li je ovo ispisivanje istorije i zašto mu onda ne prisustvuju najviši državni zvaničnici ako jeste? Pa prije nego što vam odgovorim, želio bih da pozdravim svog starijeg kolegu, akademika Vukana Vučića. Za naše gledalce da kažem da je on godinama jedan od najpoznatijih stručnjaka u svetu za javni gradski prevoz i zadovoljstvo mi je što sam zajedno s njim večeras i želim da mu se zahvalim što se iz daljine, iz Filadelfije, bori da ovaj njegov i naš grad bude bolji i lepši. A sada, kad me pitate za istoriju, ja mislim da će 2071. godine, 50 godina od sada, neki novinari da kažu da je bio neki Vučić i da je bio neki Vesić i koji su započeli jedan ludački poduhvat kopanja metroa na Makišu sa namerom da potruju Beograđane i da im oduzmu izvorišta vode. Tako bih ja rekao, ako je istorijski, onda je istorijski u tom smislu da će to istorija svakako da oceni na odgovarajući način. E sad, jel mislite da će otići dalje od tog početka nasipanja na Makišu? Pa, mislim, znate šta, oni apsolutno mogu da odu dalje, tu nema nikakvih problema. Oni su već dokazali da su u stanju da urade, ja biram reč, ali najluđe moguće stvari koje normalan inženjer i normalan građanin Srbije ne može ni da zamisli, znate. Oni su, ako sad konstatujemo kakva je saobraćena situacija u Beogradu, Beograd je jedini glavni grad u Evropi koji nema železničku stanicu. Oni su, ja sam bio zaprepašćen kad je nestala železnička stanica i ja verujem da 90% Beograđana ne zna da ode sada do Prokopa. Verujem da vi prvi ne znate da odete do Prokopa. Ne znate ni gde će i kad će da bude autobuska stanica, šta se sa njom dešava. Beograđani ne znaju da su bili ozbiljni planovi pre 50 godina u vezi sa prigradskom železnicom. Mi imamo dve cevi za prigradsku železnicu, 600-700 metara dužine, Karaburma, gde su sad pacovi, zmije i narkomani, kako on voli da kaže. Tako da, sad u takvoj jednoj situaciji mi sad počinjemo da kopamo na Makišu. Znači, sve je tu moguće. Je li vama ono juče delovalo kao ozbiljan početak izgradnje metroa ili kao predizborni performans? Pa, znate šta, možda bude i jedno i drugo. Ja stvarno ne bih umeo da vam kažem, ali svakako ovo drugo što vi kažete, to je već, znamo, ovih poslednjih 12 godina, da pred svake izbore se prave nekakvi cirkusi i najavljuju se veliki faraonski projekti, a ovo je baš jedan najveći od svih faraonskih projekata, ne bili se dobili glasovi. Znate, prošli put je bilo da su farbali autobus i predstavljali građanima Srbije da je to metro, pa je vaš kolega Ivan Ivanović, novinar, morao da u svojoj emisiji, mnogi su zaboravili, kaže: građani Srbije, slušajte pažljivo, metro u Beogradu ne postoji. Jer su mnogi građani Srbije koji ne žive u Beogradu poverovali zbog propagande da Beograd sad ima metro i da se ljudi eto voze metrom, televizija slika. Uključit ćemo sad u ovaj razgovor i profesora Vučića. Profesore, da li vi verujete da je ova vlast juče zaista počela da gradi dugo očekivani metro u Beogradu? Ovo jeste zvanično početak neki, međutim, da spomenem ovo što smo sada diskutovali, da se metro planira već 50 godina i odlaganje je stalno kritikovano. Da li ima nečeg drugog boljeg ili goreg nego da se sadašnja gradnja nastavi? Može nešto da bude još gore nego da se odloži, a to je da se gradi jedan sistem, metro sistem, koji je totalno neefikasan, strahovito skup i ima velike greške ako gledamo metodologiju metroa.
I ako učimo iz stotina gradova oko sveta koji su sagradili metroje. Da spomenem samo i ovo što je spomenut Prokop sada, kako je do toga došlo. Interesantno je da je negde 70. godina bila je anketa stručnjaka za saobraćaj i nekih 60-70 ljudi je tu slalo svoje mišljenje. Kako su oni uspeli da izaberu Prokop, nije jasno, ali preovladalo je mišljenje da Prokop je velika površina koja treba da se očisti od raznih šatora i svega toga. A onda, kada dođe do bolje ekonomske situacije u Jugoslaviji u to vreme, onda će da se uloži ogromna investicija oko te stanice, tako da postoje hoteli, razne zgrade, biznis, trgovačke grade i sve to. Dakle, preovladalo je jedno optimističko mišljenje da će ekonomija Jugoslavije da eksplodira, da bude savršena i da mogu milijarde da se daju u tu stanicu. Ta stanica je onda sagrađena, nekoliko milijardi evra je utrošeno u nju, u građenje, razgrađivanje, menjanje planova i tako dalje, ali ukratko, ništa od to što se očekivalo nije izgrađeno. Nijedan hotel, nijedna radnja, nijedna škola, nijedno javne govornice ili šta, bilo šta. I sad mi imamo jednu veliku stanicu u Prokopu sa jedva 10-15 putnika koji izlaze iz vozova, jer iz te stanice ne može nigde da se ide. Imamo metro koji neće ići do Prokopa. Nastavit ćemo, dakle, razgovor zašto kažete da strahujete da će Beogradski metro postati novi Prokop, ali bih zamolila da pre toga u razgovor uključimo mog kolegu Vojislava Stevanovića, koji će nam grafički prikazati zapravo kako su planirane linije budućeg Beogradskog metroa, pa ćemo onda govoriti o tome. Tako je, Mina, još dok je Beograd brojao oko 300.000 stanovnika pre Drugog svetskog rata, razmišljalo se o metrou kao jednom od rešenja za saobraćajne gužve, a zanimljivo je da su i tada neke relacije, poput one od bulevara Kralja Aleksandra do Zemuna, bile prepoznate kao buduće žile kucavice, dakle, ona mesta koja treba spojiti kako bi se smanjila saobraćajne gužve. Evo kako sada izgleda ta zamisao. Ove boje će nam pomoći da bolje razumemo. Crvena linija je zapravo ta prva linija koja je nekada bila druga, pa je posle dobila na prioritetu, na značaju. Ona se kreće od Železnika preko Banovog brda, Sajma i Savskog trga do Mirjeva. Plava linija je zapravo druga linija za koju kažu da će biti izgrađena odmah nakon prve, koju bi trebao Beograd da dobije negde 2030. godine. Međutim, ono što je zanimljivo jeste, a to možemo da vidimo ako posmatramo ovo parče obojeno zelenom bojom, jeste kuda je bilo ranije zamišljeno da se kreće ta linija koja praktično spaja stari i novi deo grada. To je Bulevar Revolucije. To je, dakle, onaj deo grada gde i stručnjaci kažu da ima najviše gužve. Po sadašnjim planovima, negde kod Cvetkove pijace, ta linija će skrenuti, ići će preko Crvenog krsta i presecaće prvu liniju metroa na Savskom trgu, dakle, tamo dole kod Beograda na vodi, što, kako gradski čelnici sada zamišljaju, i jeste neki budući novi centar grada. Ono što je uspelo da se izmeni jeste da ta prva linija metroa možda dobije još jedan krak koji će spojiti Cerak, Vidikovac, naselja gde zaista u ovom trenutku ima ljudi. A sada i da pogledamo šta kažu oni koji su i planirali ove trase metroa.
Trase metroa su posledica petogodišnjeg rada domaćih i stranih stručnjaka. Rađeno brojanje saobraćaja. Posle brojanja saobraćaja rađen model javnog prevoza. Posle toga rađen master plan saobraćaja. Učestvovali Saobraćajni fakultet, Urbanistički zavod, EŽIS, jedna od najboljih svetskih kompanija za projektovanje metroa. Imamo metro projekat kojim se ruše sva znanja koje o metrojima postoje u svetu, a to je da metro ide kroz delove grada gde živi najviše ljudi. Ovo je jedini metro, ja mislim, u svetu, gde ogromna broj linija, velika linija, ide s jedne strane nešto naseljeno, s druge strane reka. Pa ko će duđi iz reke? Ribe? Utvrđeno da kod sajma imamo 9000 putnika u vršnom času sada. Da istovremeno kod u Buleru Despota Stefana imamo 4800 putnika u vršnom času. Da u Višničkoj ulici 3600 putnika imamo u vršnom času. A na Bulevaru Kralja Aleksandra imamo kod Vukova spomenika 2600 putnika. Kod Pravnog fakulteta 1900 putnika. Stručnjaci su rekli da dovode u pitanje brojeve na osnovu kojih je projektovano sve ovo. Ja ću biti mnogo otvoreniji. Ti broji su falsifikovani. A to što je neko brojao putnike, što se bavio, što smo angažovali strane kompanije, to nema veze. Ma kak? Važno da je neko, on tu sedi, pije kafu na bulevaru i brč, on zna da tu ide najviše putnika. Ovaj metro ne prolazi kroz Prokup. Ovaj metro ne pokriva autobusku stanicu novu na Novom Beogradu. On ništa ne pokriva. On samo pokriva shopping mall galeriju, Beograd na vodi. E to vam je ovaj naprednjački metro. Oni koji napadaju metro ne mogu da oproste što Vučić gradi metro. Zato što ga oni nisu izgradili. Zato što je izgradnja metra dokaz njihove nesposobnosti, njihovog neznanja, njihovog nesposobnosti. Evo, čuli smo deo političke rasprave o trasama metroa. Hajde da vidimo šta je problem u ovako projektovanom metrou. Pa vidite ovako, meni će treba bar dva minuta, pokušat ću da objasnim. Zamislite ovaj veliki sto da je Beograd i kad diskretizujemo prostor, mi možemo Beograd da podelimo i da kažemo da ima 300 nekih tačaka, centroida, može 100, 200. Jedan se zove Banjica, jedan se zove 45. blok, jedan se zove Karaburn. Zamislili ste. Znači imamo svakog jutra, od jutra do večeri, ljudi iz jedne od tih tačaka idu negde. Znači, prvo pitanje je, jedan broj ljudi iz 45. bloka ide na Karaburnu. Neki drugi ljudi idu s Banjice u Zemun. Treći ljudi idu s Terazija ka Bulevaru gore i tako dalje. Znači, postoji, to se zove u našoj struci, izvorna ciljna matrica kretanja. Znači, 100 puta 100 ili 200 puta 200, gde su neki brojevi koliko ljudi dnevno iz jedne tačke ide u drugu tačku. Ako imamo, znači imamo 10.000 takvih brojeva, je li tako? Pošto je gospodin Vesić rekao da je izvršeno brojanje narodnim novcem, ti podaci bi morali da budu dostupni na sajtu Skupštine grada nezavisnim ekspertima. Postoje ljudi koji bi to želi da provere. Ja neću da kažem reč falsifikat, ali bi bilo jako dobro da se dostave podaci. To su podaci kao hirurg što dobija, koliko ima crvenih krvnih zrnaca, hemoglobin i tako dalje. Tako vi morate da imate neke osnovne ulazne podatke. Znači, u svetu se radi takozvani crowdsourcing sada. Prate se mobilni telefoni posljednjih nekoliko godina, gde se tačno utvrđuju želje i potrebe stanovnika jednog grada da idu kroz prostor i vreme, kako to izgleda. I to su ulazni podaci kad projektujete bilo koju transportnu mrežu. Poslednjih 120 godina transportne mreže su se u svetu projektovale na osnovu iskustva, empirijski i na osnovu inženjerskog znanja i zdravog razuma. Poslednjih 30 godina u svetu se razvio jedan veliki broj metoda, složenih matematičkih metoda, koriste se i metode veštačke inteligencije, kojima se projektuju transportne mreže. Koja metoda je korišćena u Beogradu? Nijedna. Nijedna od tih. Znači, ono što je prva primedba, ne primedba, nego što je strašna stvar, svaki inženjerski proračun mora da bude proverljiv. Ako vi kažete da ste nešto izračunali na jedan način, ja ću da kažem u redu, molim vas dajte to sada meni, želim ja da idem vašom procedurom. Znači, kad govorimo o metodama projektovanja transportnih mreža, ja bih to uporedio sa receptima za kuvanje.
kažete uzmete 100 grama luka i sitno seckate, a ovde kažete uzmete podatke o kretanjem i tako dalje. U koraku broj 2 ovde uradite temperaturu, a ovde pravite matematički model. Nije bitno sad da vas da ne idemo u detalje. Znači, postoje metodi kojima možete metro da projektujete i u Tokiju, i u Torontu, i u Beogradu, i u Buenos Airesu kada dobijete ulazne podatke. Ovde je primenjena meni nepoznata metoda koja kao rezultat ima da je optimalno da se dve linije metroa od čitavog ovog prostora ukrste baš kod Stefana Nemanja, odnosno tamo kod Beograda na vodi, gde uzgred bude rečeno kolege hidrogeolozi su naznačili da je već tu sad problem takav da mora stanica da bude 30-40 metara, što znači da putnici moraju da idu s jednog nivoa na drugi, što znači dalje povećanje vremena putovanja itd. Znači, moraju da se definišu kriterijumi i na osnovu tih kriterijuma da se uzmu u obzir inženjerska ograničenja, međustanična rastojanja, hidrogeologija itd. i da se kaže ovo je mreža linija i mi tvrdimo da ne postoji mreža bolja od ove zbog sledećih stvari. Prva stvar, ova mreža košta toliko i toliko. Druga stvar, prosječno vreme putovanja bit će tako i tako. Mora da bude konkretan broj. Treća stvar, procenat putnika koji će moći direktno da putuju bez presedanja je 62%. Procenat putnika koji će jednom da presedaju je 32% i tako dalje. Mora da se kaže, sada su vremenski gubici vozila na semaforima, na raskrsnicama, redovi, dužine vozila, redovi vozila toliki i toliki. Kad bude metro, smanjit će se zbog toga što će toliki procenat vozača motornih vozila da pređe na metro. Kako se to utvrđuje? Evo, radili smo ovim metodom. Ništa od toga ne postoji u ovoj dokumentaciji. Bar da ja znam. Meni možda ne bi ni dali, ali to ne postoji. A ovo brojanje putnika koje zamenik gradonačelnika pominje, pa kaže kod sajma je najopterećeniji saobraćaj. Vidite, ja o tome ne znam ništa. I gradonačelnik, evo ja ga javno izazivam u ovoj emisiji, da sva brojanja stavi, to je, zašto bi to bila tajna, to je narodnim novcem podaci o brojanju, da vidimo šta su oni izbrojali. Znate šta, ovdje pričamo o različitim stvarima. Ja pričam o tome, o izvorno-ciljnoj matrici kretanja. Koliko ljudi iz broka 45 dnevno želi da ide na Karaburmu? To gradonačelnik ne zna. Koliko ljudi sa Banjice želi da ide u Zemun? On također to ne zna. A to su osnovni ulazni podaci kad se projektuju transportne mreže. Šta mislite, na osnovu čega je onda napravljena ovakva? Na osnovu nečije želje. Znači, pa vidite, kad se kaže on, nesrećne su zemlje u kojima kad se kaže on, svi znaju na koga se misli. Ja mislim da je on odlučio da se mreže, da se linije seku u Beogradu na vodi. Mislite na predsednika Srbije? Pa, kad kažem on, onda je to jasno u Srbiji na koga mislim. Jer jasno mislim da je Aleksandar Vučić u to upleten i Vesić i tako dalje. Zašto mislite da aktualna vlast ima interes da se linije metroa seku u Beogradu na vodi? Zašto mislite da imaju interes da se linije metroa seku u Beogradu na vodi? Pa vidite, druga stvar je što je užasno u ovom projektu, kazat ću vam za Beograd na vodi. Oni su potpuno odsekli Zemun i Novi Beograd. 400.000 ljudi ostaje bez metroa. Svi planovi i projekti poslednjih 50 godina su uzimali u obzir činjenicu da postoje dva dela Beograda, Stari Beograd i Novi Beograd i Zemun. I ako gospodin Vesić, ja bih voleo, zamolio gospodina Vesovića da izađe uvek u transportnim mrežama, postoje takozvani kritični linkovi, kritične grane. Bez detaljne matematičke analize ja tvrdim da je to Brankov most i Gazela. Recimo u slučaju rata bi svako prvo to bombardovao i podelio Beograd na dva dela. Znači, tu kad se broji saobraćaj, onda se vidi jačina svih privrednih, finansijskih, poslovnih i porodičnih veza između starog i novog dela Beograda. Znači, svaki predlog, koncept, ideja, projekat, plan koji ne povezuje stari deo grada sa novim delom grada je besmislen. Profesora Vučića ćemo sada da uključimo. Dakle, on se uključuje u ovu emisiju iz Filadelfije. Dakle, vi ste u vreme bivše vlasti u Beogradu učestvovali u radu Komisije za planiranje metroa tada. Tada je postojao potpuno drugačiji projekat i nacrt trasa. Dakle, šta mislite zbog čega je ova aktuelna vlast potpuno odustala od prethodnog projekta i zapravo promenila trase kojim će ići Beogradski metro? Pa evo da nastavim kuda sam vodio o Prokopu.
ta katastrofa što se desila, da je Prokop izgrađen sa time da će ogromna stanica da bude tu, a ništa nije napravljeno, Beograd je izgubio železničku stanicu. To je jedini grad u svetu da nema glavnu železničku stanicu, prestonica jedne države. To je jedan veliki skandal došao. Ja sam napisao jedan članak u Beogradu. Pre 25 godina da treba se skoči i da se vidi kako da se spasi ovo sa Prokopom. Ništa nije urađeno. Ništa. E sad, šta je još katastrofalnije? To je da sadašnje dve linije i površine koje one obslužuju i ogromne površine na kojima će da se grade i stanovi i sve moguće aktivnosti, nisu ništa sigurnije nego one očekivani planovi koji su bili za Prokop, od kojih ništa nije ostvareno. Prema tome, sad smo izgubili glavnu željezničku stanicu u Beogradu, a sad ćemo gradimo metro istom sekvencom kojom je ova propast se desila. Nema ništa verovatnije da će biti to sve izgrađeno, a ako ne bude izgrađeno, onda smo bacili tih 6-7 milijardi evra u ništa, samo smo izgubili. Mislite na najavljenu izgradnju stambenog kompleksa na Makiškom polju? Dakle, verujete da je to nešto što je na dugačkom štapu i da metro neće imati opravdanje zašto kreće odatle? Tačno to. To je jedna pretpostavka. Isto tako kao što se u 70. godinama verovalo da će u Jugoslaviji biti posle milijarde s kojima ne znaju šta da rade, prema tome mogu da ih uzmu za ovo. A te milijarde se nikad nisu desile. Dakle, pratiti, ne učiti ništa iz užasne greške koja je napravljena sa Prokopom vodi ka propasti u budućnosti i za metro i druge sisteme. Drugo, ovaj gospodin koji je govorio sada baš za vezu između centra Beograda, centra Starog Beograda i Novog Beograda i Zemuna, to je ogromna, to je glavna linija koja od građenja studentskog trga, studentskog grada 1960-70. godine, desetine hiljada studenata se guraju po autobusima da dođu na toj liniji. To je logično gde je najefikasnije rešenje da metro spoji centar Beograda, Terazije, Trg Republike i tako dalje, sa Novim Beogradom i Zemunom. Kakav je sad plan za ove dve linije koje su sad napravljene i koje je tačno spomenuto pre mene sada, koje su protiv svih mogućih principa o građenju mreže metroa. Kako je to u planu? U planu je da ljudi oko Trga Republike uđu u metro, ako idu za Novi Beograd, studentski trg i to sve, studentski dom, onda bi uzeli taj metro oko Trga Republike i morali vrlo strmo da idu dole ka bivšoj železničkoj stanici, jel da, i Savskog trga. Tu sada ide u nivo koji je stanica duboka 30-40 metara ispod površine. To znači jedna dugačka staza, ima se ide maksimalnim nagibom koja troši struju i sve, i odvodi ljude do stanice gde treba da pređu na drugi voz u Savskom trgu da bi otišli u Zemun. To je toliko nespretno da bi mnogi ljudi ostali na autobusima radije nego da idu. Tako da ova glavna kičma celog sistema mora da bude dobra veza između centra Beograda i Novog Beograda. I na osnovu ovoga što ste rekli, dakle, ove linije metroa ne rešavaju ključne saobraćajne probleme u gradu? Promašuju i stvarno toliko su neefikasne, koštale bi u pogledu trošenja energije i svega i vremena, taj put preko Savskog trga,
ne bi bio mnogo brži nego put na autobusom direktno od Trga Republike, kao što je do sad bilo vrlo neefikasno za ovih 50 godina. Ta ključna tačka tu takođe nema veze da jedan voz može dođe sa linije 2 na liniju 1 i to sve, sem za kad ide u depo. I to je pogrešno isto, da samo dve linije postoje i da nemaju grane prema predgrađima, gde bi se vrlo ekonomski dobro dobilo pokriće tih delova u predgrađima. I sada to premeštanje u stanici gde se dve linije ukrštaju bi bio ogromno opterećenje i odlaganje putovanja. Manje bi bilo efikasno. Profesore, hvala vam na ovom delu. Građani u Beogradu su pokušali da utiču na promenu predloženih linija metroa. Kako je izgledala njihova borba i da li su zadovoljni ishodom? O tome će sada moj kolega Vojislav Stevanović razgovarati sa Milošom Vučkovićem iz udruženja Pomeri metro. Tako je, Mina. Evo, Miloše, čuli smo malo čas i od profesora Vučića jedna od stvari da metro ne povezuje centar grada. Ali ono što se meni čini jeste da je nagovešte gradskih vlasti, ono što oni žele da pomere zapravo i centar grada. Da li se na ovaj način, evo ponovo vidimo tu kartu metroa, da li se praktično sada tu vidi očigledno ta ideja da Trg Republike više ne bude centar Beograda, da to bude Savski trg? Da, svakako ovim planom trenutnim je prioritizovan Savski trg, stanica gde se ukrštaju obe linije u odnosu na sve prethodne planove gde je to zapravo bio centar grada, to je Trg Republike. Dobro, vi ste ipak uspeli nešto da pomerite. Taj novi krak koji je ovde docrtan, je to nešto što je izvesno da će biti izgrađeno ili ste to dobili samo kao neko uveravanje i koliko verujete da je to čvrsto obećanje? Da, suštinski mi smo se žalili na dve tačke. Prva je ta što naselja na jugu, koje možemo videti Cerak, Vidiku, od Spetlo brdo i dalje do Orlovače, nisu povezane u odnosu na ranije planove. To je sada, posle naše peticije, gde smo skupili skoro 5000 potpisa građana, prihvaćeno da bude ucrtano, ali pošto živimo u Srbiji, znamo da nešto što je crtež ne mora da se realizuje. Nama je obećano usmeno od strane zamenika gradonačelnika, gospodina Vesića, da će francuska kompanija Ežis, koja projektuje trase metroa, raditi projekat te trase zajedno sa drugom fazom prve linije, sa drugom linijom, ali ostaje na građanima da insistiraju da se izgrade, da se tu dali izgradi linija i da to ne ostane samo neka lepa želja. Dobro, je to u ovom trenutku negde upisano u neki plan, u neki projekat ili jednostavno samo ovako docrtano na mapi kao što smo mi iscrtali? To je zvaničan deo plana generalne regulacije šinskih sistema u kojem se nalazi planovi, da kažemo, ovih linija, a nažalost izbačena je, to jest nije prihvaćena naša druga primedba koja se odnosila da posle sajma prva linija metroa skrene ka Prokopu, kliničkom centru. E, zašto tu da neće ići? Bilo je reče i da smeta instrumentima, recimo, u kliničkom centru. Suštinski, to je varijanta koju je sam urbanistički zavod iscrtao u februaru prošle godine kada je ovaj plan bio na ranom javnom uvidu. Čak i francuska kompanija Ežis razrađivala dve varijante. Nama je zvanično odgovoreno da je problem u tome što nije dovoljno odrađeno istraživanje u pogledu geoloških istraživanja i drugih problema, da ima takođe da su veoma delikatni instrumenti u kliničkom centru i da su se bunili zapravo predstavnici kliničkog centra. Mi smo naveli više primera u svetu gde zapravo metro prolazi kroz klinički centar, a i zanimljivo je da treća linija koja je na nivou koncepta i ne nalazi se na ovoj mapi, prolazi baš kroz Prokop i klinički centar. Znači, ta treća linija ne smeta instrumentima, dok prva linija smeta instrumentima. Inače, Prokop ima već iskopane kanale, odnosno tunele, za metro ili ne? Je li tu se čuje oprečne informacije? Informaciju koju smo mi dobili od gospodina Stanka Kantara, direktora JKP Beogradski metro i voz, je da je izgrađeno 27 metara te kasete od planiranih 90. Ja nisam bio, to je to zvanična informacija, ali u svakom slučaju po svim planovima i kroz Prokop i kroz Vukov spomenik je planiran bio da prođe metro i zapravo mi smo dobili BG voz koji svi znamo, koji je zapravo regionalni metro, a nažalost metro nikad nije započet i zato se nalazimo u ovoj situaciji da i sada 2021. diskutujemo koje su bolje trase. Juče je bio taj protest na Makišu, ste vi bili tamo? Nismo bili na Makišu.
mi ne učestvujemo u protestima protiv gradnje na Makišu. Eto, to je stav udruženja. Dobro, zato što je ono što mene zanima, kada se neka građanska inicijativa okupi, kada pokuša, koliko je izvesno da će to i uspjeti? Pa, iskreno rečeno, mi smo išli od primese da će metro biti građen, jer smo bili svesni da su sklopljeni međudržavni sporazumi s Narodnom Republikom Kinom i Republikom Francuskom u pogledu izgradnje. I išli smo ono što je, da kažemo, konstruktivno da pokušamo da utičemo da taj plan, recimo, evo tih 70.000 ljudi na jugu Beograda pokrije. Sve zavisi od puno faktora, koliko su zahtjevi realni, kolika je podrška javnosti. Eto, mi smo smatrali da ovoliko možemo da utičemo. Žao nam je što nije prihvaćen Prokop, jer dotle ide i brzi voz iz Novog Sada. Cela železnica u Srbiji zapravo orijentisana na tu stanicu. I eto, sve se svodi na puno faktora, ali puno zavisi od toga koliko... Evo, postoji mogućnost da se pomeri metro tako da zapravo ova linija za koju svi kažu da je ključna bude ona koja će biti prvo izgrađena, ili mislite da je ovo sada, što se kaže, utemeljeno i zakucano? Pa, iskreno rečeno, trenutnoj vlasti je ova prva linija prioritet, zato se i gradi taj depo. To već zavisi od političkih faktora, da li će biti ikakvih promjena na tom polju, i mislim da to je više do politike nego do trenutnog stanja, da mislimo da mi možemo da utičemo kao neko udruženje građana ili neko. Radi se o velikim, da kažemo, projektu. Hvala, Miloše. Hvala vam. Eto, Emina, čuva si koliko je moguće u ovom trenutku i da se pomeri metro. Hvala, Vojislav, i tebi i tvom sagovorniku. Mi ćemo sada napraviti kratku pauzu posle koje govorimo o ceni i rokovima za izgradnju metroa. Brzo se vraćamo. Gledajte emisiju da razumemo kako se gradi beogradski metro. U nastavku govorimo o njegovoj ceni koja je poslednjih 10 godina utrostručena. Vojislave, kako smo stigli do 6 milijardi evra? Emina, deluje da nije bilo toliko komplikovano. Jednostavno, poskupilo je sve što je u vezi sa metrom, pa smo za samo 2,5 godine od najave da će Beograd dobiti metro poput sofijskog građenog za 45 miliona evra po kilometru, o čemu se govorilo kada se BG metro upoređivao sa bugarskim, stiglo do najmanje 100 miliona evra. Dakle, 2012. godine bilo reči i o 2,2 milijarde evra za dve linije metroa. Do danas je ta cena narasla na 4,4 do 4,6 milijardi evra, odnosno 6 milijardi evra. U čemu je stvar? Ako govorimo o dve linije koje su dugačke oko 42 kilometra, onda se priča o toj ceni do 4,6 milijardi evra, a ako se spominje i treća linija koja je tek u najavi, ukupna dužina metroa bi bila oko 60 kilometara i u svakom slučaju cena po kilometru bi bila najmanje 100 miliona evra, u ovom slučaju sa dve linije 110 miliona. Cena, dakle, iz godine u godine skaču, a šta o tome kažu političari u nekoliko narednih minuta. Nama je Žista isti dao cenu ove tri linije 2,7 milijarde, imate u papirima. Mi smo rekli ne, ovde je, mnogi stvari su jeftinije, manje koštaju, može za 2,2. Oni su rekli kako vi kažete. Ljudi uradili skicu na nivou deteta iz prvog razreda, iscrtali stanice, od čega 15 stanica mislim je bilo nad zemljom, ali tako nešto. 15 stanica nad zemljom, što inače su laki tramvaj, nema veze s metrom. I kaže, pa znate, a mi smo, to je naša bila cena, a vi ste uradili, mi radimo pravi metro. Naš metro je pod zemljom. Ne postoji niko ko pravi metro ispod zemlje ako možda ide iznad zemlje. Metro kad se bude izgradio, bit će po uzoru na francuski, odnosno pariski metro, po liniju 14, najbolji po mom mišljenju. A kolika će njegova cena biti, zavisi od ugovora koji budemo potpisali. Ne postoji nigde da sa 2 milijarde podignete na 6. Pa njima je svaka cena visoka, jer oni nisu znali evro da nađu za metro. Pa njima je 2 evra mnogo, pošto su bili toliko sposobni da ni evro nisu znali da nađu. Evro jedan, evro. Na 6 milijardi očigledno mogu više da ukradu nego ako je niža cena. Pas laje, karavani prolaze. Ništa ne znaju drugo nego da pričaju, napadaju i ništa ne znaju da urade. Ništa. Ništa.
čuli smo kako izgleda politička rasprava o ceni Beogradskog metroa. Profesore Vučiću, metro u čijem planiranju ste vi učestvovali je negde procenjen da bi mogao da košta 2,2 milijarde evra. Danas se pominje cifra od 6 milijardi. Je li to preskupo? Naravno da je preskupo i ako gledate kakvi su trase ovog metroa, on je daleko skuplji nego što bi mogao da bude. Već decenijama građevinci upozoravaju ne idete tunelima gde je visoka podzemna voda. Idite gde god možete na površinu ili iznad površine. Ovo sada ide ispod Save sa stanicom kod Savskog trga koja je oko 30 metara ispod površine. Kod Ade mosta gde metro ukršta tramvajsku liniju koja je na mostu, tu je oko 50 metara visinske razlike između te dve linije. To je astronomski visoko i uzelo bi mnogo eskalatora i svega. Uopšte, sam dizajn, same linije gde idu na mnogo skuplja mesta nego što bi trebalo. Preko Save treba ići mostom, a ne podzemno Savskog trga. A isto tako, ta stanica je na pogrešnom mestu za eksploataciju, ona je pogrešna za putnike i ona dodaje milione vremena putovanja putnicima koji idu iz centra Beograda u centar Novog Beograda. A čuli ste zamenika gradonačelnika koji kaže ovo je metro koji ide ispod zemlje, ono što je predlagano 2012. to je bio tramvaj, nema veze sa metrom. Ne razume onda šta je tramvaj, a šta je metro. To je mnogo komplikovanije nego tako da se kaže. Dakle, kad kažete moglo je jeftinije. Novom Beogradu su bulevari građeni sa širokom centralnom trasom gde je prostor za javni saobraćaj koji je odvojen od drugoga. To bi bio ili metro ili light rail transit, to je semi metro. I u prvom planu koji smo mi imali, on je delimično išao nazad, iznad, delimično ispod, ali gde god je moglo, ostalo se napolju van zemlje i van podzemne vode. Ovo sada da se gradi sa tako dubokim stanicama i u stanicama koje su duž reka gde nema prilaza mnogo, ne pokriva to, nego samo da iskoristim, ako imam još jedan minut, to je, ja sam zapanjen kako je moguće da se prokop otvori, da se uopšte ništa ne primeti, samo se u stanici staroj reklo idite u prokop. I sada Beograd, prestonica Srbije, nema železničku stanicu koja je jedna i do koje može se dođe. I ne diskutuje se o tome mnogo. Celo ovo planiranje metroa prvo nije imalo nikakvu vezu sa Prokop stanicom. Sad je kao neka varijanta, ali se nalaze razvoj zašto možda ne. Pa dobro, šta onda, hoće Beograd ostane bez železnice, a ovamo sklapamo ugovore sa Zagrebom i sa Budimpeštom i sve za high speed rail. Ako se to izgradi, šta vredi high speed rail kad se posle ide 45 minuta u Beogradu od Prokopa do Slavije čak? A to što je dato lažno ime Beograd centar, ništa neće da pomogne, samo da će zbuni ljude. A zašto kažete da bi Beogradski metro mogao da bude novi Prokop? Pa to što je onda kad su izglasali da bude Prokop, to je bila samo ideja da će to biti dobro u budućnosti, da će jugoslovenska ekonomija moći to da podnese. A sada, te površine o kojima se govori, isto tako imaju samo planove neke za budućnost, da će nešto da se gradi ovde i onde. Isto tako kao što se gradilo za
za Prokop. I Prokop je pokazao kako to može da ništa ne vredi i nije mnogo verovatnije da nije sigurnije ništa sada sa ovim da možda će ovo, možda će ono. Može opet se desiti da ništa ne bude i naše milijarde su otišle, a nemamo dovoljno putnika. I onda najnovija procena broja putnika pokazuje da je broj putnika relativno mali, da bi to bio negde između lakog metroa i metroa, ili metro sa 3 ili 4 vagona u vozu. To je relativno mali kapacitet. I onda, ako imamo tako malo broj putnika, onda to je objašnjenje zašto trošimo toliko, gradimo toliko skupu, dugačke linije za vrlo mali broj putnika i putničkih kilometara, a to je posljedica toga što su trase ove dve linije potpuno pogrešne. Hvala vam, profesore Teodoroviću. Jelarčimo 6 milijardi? Da. Ja mislim da je ova tragična odluka. Hteo bih da kažem, ako mogu gledalci da razumeće svakako, saobraćena priča uvek igra dva igrača. S jedne strane, prvi igrač su vlasti, koji, ili sekretarijati za saobraćaj i tako dalje, koji donesu nekakvu odluku. Ovde ćemo da gradimo most, na drugom mestu zatvorit ćemo ovu ulicu. Drugi igrač smo mi svi zajedno koji reagujemo na tu odluku i razlijemo se po mreži. Ili donesemo odluku da ćemo da idemo pešice, ili će da nas vozi komšija, ili ćemo da koristimo javni gradski prevoz. Kad onaj prvi igrač ponovo promeni nekakvu odluku, onda mi ponovo donosimo svoje odluke. Tako funkcionišu saobraćajni sistemi. Znači, metro nije izolovan od pešačenja, korišćenja tramvaja, autobusa, privatnih automobila i tako dalje. I ono što je osnovni nedostatak, prvo koncepta ovoga, nije se gledala sveobuhvatnost saobraćajnog sistema Beograda. Šta se dešava kad se uvede metro? Kako reaguju ljudi? Da li će redovi kod Londona na raskrsnici da budu manji ili će da budu duži? Da li će sa ovakvim metrom? Znate, samo jedan detalj postoji u teoriji, u saobraćajnom inženjerstvu, zove se Brasov paradoks. Na transportnim mrežama se dešava nekim, kad se donese pogrešna odluka i povećate kapacitet mreže, prosečno vreme putovanja na mreži postane gore. Zato što odluke o tome koji vid prevoza koriste, kada počinju putovanje, koju rutu koriste, donose hiljade pojedinaca. I vi morate pametnom matematikom, computer science-om, simulacijnim modelima, da napravite pametne predikcije kako će ljudi da reaguju, koje će vidove prevoza da koriste, kako će da se razliju po mreži. To ne postoji. I iskoristio bih priliku, pripremujući se za ovu emisiju, gledao sam deo projektne dokumentacije, ovo što je gospodin Đilas rekao, ja se apsolutno slažem, to je neuporedivo bolji projekat bio što je predložen do 2012. godine. Iz meni neobjašnjivih razloga, to je sklonjeno u stranu, došla je nova vlast, Siniša Mali. Jedino objašnjenje mogu da vidim u tome da neko ima interes da tamo gde je Ada Huja ili zaleđe Luke Beograd gradi stanove, diže cene kvadrata i bavi se takvim stvarima, da sve to plaćaju građani Srbije. I to prilično mnogo. I postoji ta teza da zapravo metro neće plaćati samo Beograđani, nego svi građani Srbije i da je to potpuno jeste, opravdano. Jeste. Znate, ja kao Beograđanin sam protiv toga da ljudi iz Niša plaćaju za saobraćaj Beograda. Imaju svojih komunalnih problema. Uopšte ne razumem zašto bi Nišlije i ljudi iz Prokuplja plaćali nama ovde. Okvirne su za sada cene, dakle pominje se tih 6 milijardi za eventualne tri linije beogradskog metroa, ali su za sada i okvirni rokovi. Dakle, oni se menjaju od predizborne kampanje do predizborne kampanje, pa da vidimo šta su nam obećavali 2018. a šta obećavaju danas. Pre nepune 4 godine, baš pred beogradske izbore. Vozali su se tadašnji gradski oci u autobusu maskiranom u metro. I obećavali. Krajem 2019. godine mi krećemo sa tenderom za izvođača radova. Do polovine 2020. godine mi smo spremni da krenemo da gradimo. Predugo smo sanjali o beogradskom metrou. Stanica Milijevo. Iako su je naprednjaci zamišljali još 2018. metro stanice na Mirijevu ni danas nema.
Metro više nije samo san. Metro i dalje postoji samo u snovima i predizbornim spotovima. Iako su 2018. štampali i karte za metro. Beograđani imati priliku, kao u ostalim svetskim metropolama, da se voze metrom. Beograđani, baš kao i bivši im gradonačelnik, priliku da se voze metrom i dalje imaju samo u inostranstvu. Iako je garancije da će se prvom linijom beogradskog metroa voziti 2023. dao i predsednik lično. Ja vam garantujem da ćemo 2020. godine krenuti u radove i za prvu liniju nam treba manje od 3 godine. Ovo vam lično garantujem da ćemo da uradimo. Ugledao sam ljudi sad u publici Big Laleta, pa sam pomislio da nisu ovo neki mađioničarski trikovi ili ne znam šta. Nije Big Lale, ali je predsednik pričom o metrou uspeo da omađija svoje birače. Vučić će sve da uradi, on jedino misli za ovu državu, niko drugi. Blago nama dok je on živi, dok on može da nas gura napred. Kada se časovnik na Mirjevskom vencu pogura 4 godine napred, umesto metroa na stanici i dalje čekamo ispunjenje obećanog. I gledamo bivšeg gradonačelnika Beograda na novoj funkciji, a u staroj ulozi. Onoga koji postavlja rokove. Završetak prve linije metroa i puštanje te linije metroa u funkciju 2028. godine. Povezivaće Železnik i Mirjevo. Biće dugačka 21,1 km i imaće 21 stanicu. 2030. završetak druge linije metroa. 2028. godine građanke i građani Beograda vozeće se prvom linijom metroa, 2030. drugom linijom metroa. A mi ćemo svako svoje obećanje koje smo dali, kao i do sada, ispuniti. A vama, kao i do sada, ostaje da obećanjima verujete ili ne. Čuli smo nova predizborna obećanja. Profesore Vučiću, da li je moguće da do 2030. godine bude izgrađeno 40 km metroa koliko bi obuhvatale ove dve linije? Ja mislim da sve pripreme koje su do sada urađene su još daleko od gradnje i ispitivanje terena, ispitivanje i menjanje bilo koga, to uzima mnogo vremena. Ja sam siguran da nećemo dostići takve termine brze, a ujedno po celoj diskusiji koju smo svi doneli, ove linije su pogrešno napravljene i treba revidirati to, pozvati nezavisne stručnjake da kažu da li je ovo sistem koji će efikasno da radi, jer on nije takav. On ima mnogo grešaka, a hteo bih da kažem da se u izveštaju često kaže integracija raznih vidova saobraćaja je važna i to sve. A u tome se samo kaže u Beogradu, Beograd je sad vrlo loš u tome. Prokop na jednoj stanici, druge železničke stanice, autobuske stanice, ništa nije koordinisano i to će sve trajati mnogo vremena. I potrebno je da bude vremena da se poboljšaju ovi planovi koji su sada podnešeni. Profesor Teodoroviću, i vi pozivate na promenu planova, na odustajanje od ovakvog projekta. To za Beograđane znači dodatno čekanje. Pa, znate šta, ja mislim da je za Beograđane mnogo bolje. Ja najviše na svetu želim da dođe nekakva druga vlast da vodi Beograd. I prva odluka koju bi ta vlast morala da uradi je da stopira izgradnju ovoga metroa, jer ovo je katastrofa. Znači, ove linije su toliko pogrešne i one odražavaju dve stvari. Očigledno, to je moja pretpostavka, privatni, lični interes i zadovoljavanje bolesne sujete jednog čoveka. Znači, za Beograđane je mnogo bolje da obustave ovaj projekat i da kažu idemo sad sve iz početka. Želim samo da kažem, na osnovu uvida 2 dana koji sam imao u projekte koji su bili do 2012. godine, to je nešto iza čega bih ja stao i rekao, molim vas, mislim, Nedežis, kako se zvala firma, koja je radila 2012. godine, tada je završavao mandat. Ista firma radila i novi dobro, projekat. Dobro, ovo je interesantno. Znači, onaj projekat, jer pazite, ajde da budemo iskreni, stranci će da vam kopaju i da rade metro od Obrenovca do Niša, a to će da bude beogradski metro, da se zove. Jel? Oni će da rade što god vi želite. Samo još jedan detalj. Zamislite verovatnoću da dođu neki stranci i da kažu optimalno
ukrštanje je Beograd na vodi. Zamislite, od tolikog Beograda dve linije baš tu da se, baš su to stranci pogodili. A sad kad kažete treba obustaviti projekat i krenuti iz početka, da. Šta to znači? Koliko još čekamo metro u Beogradu? Pa, samo jedan detalj. Mi nećemo da umremo u Beogradu ako ne krene metro. Jer Beograd... Ali kako ćemo uopšte, da se prevozimo? Da, uopšte nije iskoristio mnoge forme organizovanja saobraćaja koje razvijeni svet radi. Naprimjer, to se zove congestion pricing. Prave se kordoni oko centra grada, jer ovdje svako želi da dođe kolima sam u centar grada, jel? To mora da se plati. I taj novac se onda usmerava za ljude koji nemaju toliko novca da im se poboljša javni gradski prevoz. Novi Beograd i Zemun pružaju fantastične mogućnosti za biciklističke bulevare, biciklističke staze, znači deo putovanja koji se odvija tu. Sad u svetu postoji 1800 kompanija koje daju bicikle sa GPS uređajima i tako dalje i to fantastično funkcioniše. Beograd uopšte nije iskoristio koncept koji se zove ride sharing, što znači kada ja živim na Banjici, radim u Zemunu, softverski mi se nađe partner i jednog dana vozim ja, drugog dana vozi on i mjesto dva automobila na mreži imamo jedan svakog dana. To je 50% smanjenja. Znači, postoje mnoge forme kako to može da se uradi paralelno sa pametnim osmišljavanjem projekta metroa. I, mislim, znate šta, ovo je nešto što je po meni katastrofa i mora, apelujem na sve buduće vlasti da ovo obustave. A i ako se krene u projekat, je li 2030. realno da se izgradi 40 km? Pa ja ne mogu da vam kažem, prvo što mi nismo Japanci, jel? I mi nismo Švajcarci. Tako da, kao i mnoge druge stvari, ja mislim da ovdje ima mnogo i predizbornih obećanja. Tako da ne znam, ne bih umeo da vam tačno kažem. Hvala vam najljepše što ste večeras govorili za gledalce televizije N1 i pokušali da im razjasnite dakle, kako se gradi metro u Beogradu i koliko će nas sve zajedno koštati. Profesore Vučiću, hvala i vama mnogo što ste odvojili svoje vreme za gledalce N1 i iz Amerike se direktno uključili u ovaj naš razgovor. Slažem se sa kolegom Teodorovićem, bolje je odložiti, napraviti dobar sistem nego požuriti i graditi pogrešan sistem. Vidjet ćemo da li će vas neko čuti. Oni koji bi branili ovako predložene trase metroa nisu pristali da večeras budu gosti televizije N1. Mi smo pozvali i direktora javno-komunalnog preduzeća Beogradski metro i voz Stanka Kantara i zamenika gradonačelnika Gorana Vesića, ali oni naš poziv nisu odgovorili, tako da ste večeras čuli argumente protiv ovako projektovanog metroa. Hvala vam što ste bili uz N1. Gledajte nas ponovo i sljedećeg utorka.